Banović je na kraju ubijen na Lukasu, da, u splavu. I da. To, kažu da su ga, da je to u stvari bilo, dakle, ubistvo koje je počinio zvezdarski klan. Čak se navodi izvesni Goran Mrdević. Pa on je i pucao, šta? Jer njemu je, on je sedao za stolom, oko nekog auta, prišao mu je Mija i ne znam, nešto mu je rekao, šta, ono i pucao mu je valjda to po nogama i okrenuli su se oni Bojani, krenuli su i ovaj Lađe Pištar koji ima tu i pucao, pogodio je Miju u vrat, nadalje može ga htaj na vratu. Ovaj, ne znam gde je Bojana Banića pogodio, pa su, koliko znam, tad je bila ona intervjetna jedinica sa onim kombijem, ono kao, njega su stavili taj kombi i on je tu od iskvario i umro, a mi je neko odvezo na urgentni centar, pa je tom srećom spašen. Znači, jako nezgodno.